desilo se to na bulevaru, se porodila Zvaniću, tako reći, ajde, od Partizanske ulice do bulevara Oslobođenja, tu se, u tom periodu se porađali, porodila se na bulevaru, eto, pred samom Betanijom, tako reći. Nismo stigli, ali eto. Kako ste sad ti krenuli i evo, kada si primetio šta si zapravo onda uradio, jel ti ovo poznato, jesi ikad imao ovakvu situaciju ranije ili ne? Ne, nisam bio nikad u ovakvoj situaciji. Krenuli smo oko 5:55 od kuće iz Čuruga, znači do Novog Sada, eto, 20 minuta maksimalno uglavnom. Baš tako je bilo, bukvalno toliko je trebalo da se porodi, znači u pola šest se porodila. I kad se dečak već porodi, kad ste stigli u Betanije, šta kažu lekari? Kako ste smeli, jeste se bojali, jel prvo dete nije prvo, a pa kao već supruga ima kao ovaj, iskustvo što se tiče porođaja i kao vi svaka čast, kao su to dobro. Ne, možda evo za kraj, samo neću duže, neki možda savjet budućem nekom tati kada se nađe. Požurite u Betaniju.